Posebno sam srećan što smo u Šidu. I za Šid želim da kažem da smo odobrili finansijski plan jer su projekti gotovi za osnovnu školu Sremski front i za osnovnu školu Branko Radičević. Dakle, to je gotovo 10 miliona evra ukupno. U jednoj od tih škola bit će i bazen. I to smo pričali čak i 2019. ali smo radili projekat umeđu vremenu. Sad smo odobrili i finansijska sredstva, tako da je to, mislim, veoma dobra veza Šid i ovde u industrijskoj zoni u kojoj treba još da se uloži novca da bismo mogli da dovedemo još investitora, jer Šid je bio nekako, nažalost, u zapećku i sad se polako, ali sigurno budi i verujem da će biti još investicija.